Kao ljudi, bili su jako ozbiljni ljudi i treninzi, radili smo po 3 sata. Ali sam bio zacrto recimo da dam 10 trojki za redom, to je trajalo jedno 3 sata. Dok ne ubacim 10, dam 9, 10 promašim, onda uzmem loptu, šutnem je da ode jedno 300 metara, sprint po nju, kažnjavao sam se tako. A onda uveče odem predveče da igram basket, da primenim to što sam radio. I tako svaki dan. Onda kad pričam ono Jordan, kaže igra 18 rupa golf, popije 10 piva i kaže da će večeras 50. On da 54.